Ну što, samo jedan kratak video. Neće da pali. Danas sam 3 sata radim oko njega, načini da zucne. Isto onako, kao hoće, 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 ali neće. Sve sam proverio. Skidao sam dizne. Ultrazvučno očistio. Diznu. Ultrazvučno očistio. Proverio da li prska, prska. Sipao novi benzin, da slučajno nije ovaj stari izlapeo. Proverio pumpu, proverio kompresor. Nisam merio, nemam s čime da izmerim. Jedino, možda ovo je za merenje kompresije, ali nemam ko da mi drži, tako da nisam mogao to da uradim. A merio nisam kompresiju, merili smo juče, negde oko 6 bara pokazuje. Kompresiju klipa i cilindra. Znači, nije kompresija, nije benzin, nije struja, šta je, pojma nema. Nije mi jasno ništa. Promenio sam i drugu svećicu. Ova ne baca tako jako varnicu, ova baca normalnu varnicu. Ne znam šta da radim. Evo sad da vidite kako prska na tu diznu. I šatanak mlaz. Nije onako da raspršuje. Verovatno to kad kroz drugu tamo prođe, ali nju nisam skidao. Ajde da vidite. Skinuo sam ovaj deo od glave tamo. Ovde je dizna, ovde prska. Sve sam ovo rastavio ultrazvučno očistio. Ovde ima neko sito, ne znam ni ja čemu služi. Verovatno tu neki pritisak povratno, otku znam šta je, nije bitno da ne lupam. Ali pogledajte kako prska na diznu. Kad ja zaverglam, op, evo isprska me benzin. Pogledajte, evo malo prema gore. Prilično velik pritisak, mislim da bi to moralo da radi besprekorno. E sad, ne znam više šta da mu radim. Znači, sve sam probao, ništa se ne dešava. Ajde evo da zaverglam da vidim. Još kad prsnem, još nešto. Očitavao sam greške. Nulirao sam, što kaže, drosel klape ili ti usisnu onu klapnu. Tako što sam je isključio, sačekao 10 sekundi, uključio, dao kontakt, dao polako gas do kraja, polako vratio, ugasio kontakt. Tako su mi rekli da treba, to sam napravio. U početku je pokazivalo 7-8 grešaka. Sad ću vam očitati da vidite šta je očitavalo u početku. Evo ovako. Išao sam 4 puta, kako kažu, da se resetuje. I onda stane stvarno više ne žmirka. Ali išla su greške ovako u početku. 8, 9, 6, 7, 14, šta je ovo? 17, 18, 20. I to su greške od te usisne klapne, pa do anšprica, do ne znam nijakak igrešak. I onda kad se to poništilo, onda je išlo drugo. Onda su išle greške samo 8, 6, 7. A to je sve napravo ta usisna klapna. Na kraju sam i to ponovo pustio i ponovo očistio, što kažem. E onda je izbacivalo, ne znam, sedmicu, pa onda je izbacivalo, sad se ne sjećam koji, pogledao sam u greške, to je kao anšpric dizna. Posle ne izbacio ni to, ne znam šta se dešava, kao malo ovako, malo onako. Najzanimljivije, dok verglam, još i hoće, ali kad prsnem unutra, start spray, tad više neće. E sad šta, kako, nemam pojma. Ajde da probamo sada. Oh, probat ćemo crc. Ajde zavrnemo prvo u glavu. Ima tu gumice koje treba fino da nalegnu. I sve to bude kako treba. Ali neće. To je to.
bez glasa. Ništa. Neću odustati. Društvo, pišite šta mislite. Vidimo se u sledećem videu.